20 minuta ostalo do 13 sati, poštovani slušalci, ova emisija Cool Presek na Super Radiju. U nastavku programa govorimo o letnjem univerzitetu organizacije ASŽ, dakle ogranak u Nišu. Verovatno ste čuli za Summer, svake godine promovišemo Summer, ali i ostale aktivnosti ASŽ-a i ekipe ASŽ-a. Šta je ono što su nam pripremili za ovogodišnji Summer i šta je to što nas očekuje ovih dana kada je u pitanju ova organizacija? Razgovaramo sa Majom Dimitrijević, koja nam dolazi iz PR tima ove organizacije. Dobar dan i dobrodošla. Zdravo, hvala, bolje vas našla. Možda se slušalci su se promenili, došli su neki novi klinci koji slušaju ovaj program i sada se pitaju šta li je to Summer i šta je to letnji univerzitet. Hajmo da objasnimo ljudima. Pa letnji univerzitet je najstariji program ASŽ-a. Uh-huh. I on je prvo počeo tako što su Evropljani hteli da promovišu evropsku zajednicu. I onda to je 30 do 40 mladih ljudi na jednom mestu, zajedno uče, rade, druže se i putuju. Trik Summera je što se dešava na, u 75 destinacija širom Evrope, uh-huh. Tako da svi učesnici mogu da biraju gde hoće da provedu svoj Summer University. I to je jedna neverovatna prilika da se uči, da se radi na PR-u, na sportovima, na kulturi, da se uči o različitim kulturima, jezicima i slično. I reci mi šta je to što recimo ovaj program meni kao studentu omogućava? Mm-hmm. Šta ja mogu da dobijem? Kao student ti možeš da radiš na svom engleskom jeziku, možeš da učiš o drugim kulturama, naprimjer u Španiji, možeš da učiš španski jezik, možeš da učiš o španskoj istoriji, o tome kako, šta se radi u Španiji, kakav je to život, koja je razlika između različitih delova zemlje. Mm-hmm. I koji su recimo uslovi da, koje uslovi ja moram da ispunim da bi se uopšte prijavio za neki program, recimo hoću da odem, da postim baš Španiju ili hoću Belgiju, Norvešku i tako dalje. Šta ja treba da ispunim da bih aplicirao za letnji univerzitet? Kako bi aplicirao za letnji univerzitet, samo treba da prvo postaneš član ASŽ-a. I kao član ASŽ-a šaljemo aplikaciju, motivacijeno pismo je tu i izabereš svoj program i možeš da putuješ. Dobro, a kako da postanem član ASŽ-a, šta je potrebno da ispunim da bih postao član ASŽ-a ili sam zakasnio da postanem član ASŽ-a? Može se i dalje postati član ASŽ-a, zapravo imamo promotivni događaj u četvrtak, 24. marta na univerzitetu u sali broj 8. Uh-huh. Tada ćemo pričati o Summeru i tamo se mogu prijaviti svi oni koji su zainteresovani da čuju nešto više i kao da apliciraju za letnji univerzitet. I sad, dakle, verovatno iz Niša članovi apliciraju da posete neki letnji univerzitet u inostranstvu, je li tako? Da li postoji letnji univerzitet i u Nišu? Hoće li biti inostranih studenta i ovde kod nas? Hoćemo li biti domaćini nekom? Zapravo da, ove godine ASŽ Niš hosto letnji univerzitet zajedno u saradnji sa ASŽ Solunom. I mi ćemo organizovati letnji univerzitet koji će trajati dve nedelje. Ići ćemo s 30 do 40 participanata, ići će širom Srbije, počevši od Sremskih Karlovaca do Soluna i posle Summer se završava u Volosu. U Volosu? Da. Dobro. Ali mogu ja iz Niša recimo da apliciram za Summer ovde u Srbiji tako da putujem sa Summer? Da, naravno, to je jedan ceo program. Summer, to je sve jedan ceo Summer. Zato što Summer se sastoji od toga da mi posetimo što više gradova, da mi upoznamo što više ljudi, da se ljudi povežu međusobno, da uče, zajedno rade i da razmišljaju o tome kako mogu da unaprede sebe i svoju zajednicu. U svakom slučaju tu smo i da razmenimo iskustva sa studentima iz drugih zemalja, tako. Nego, čekaj, možda sam ja loše shvatio, da li je ovo kao neka studentska ekskurzija pa sada tu to su žurke, opijanja i tako dalje, ali ima nešto da se radi? Nije sve u tome, to je zabava definitivno, propratni deo programa, ali to nije poenta Summera. Summer je se koncentriš na to, na razmenu znanja i iskustva, na upoznavanje, stvaranje mreža ljudi koji će kasnije sarađivati. A da li postoji recimo neka tema za ovogodišnji Summer, za niški, za ovaj okrak, recimo sada pričamo o preduzetništvu ili sada pričamo o nauci ili o zaštiti životne sredine ili su teme koje nam se nametnu, o tome govorimo? Da, svaki od Summera koji participanti izaberu ima svoju temu. Naša tema je istorija i mitologija. Tako da se naš Summer ove godine zove Bogovi i vampiri. Vampiri zato što u Srbiji postoji taj mit da vampiri potiču iz Srbije, dok bogovi su Grci definitivno. Dobro. Recimo, u Summeru postoji neko dešavanje gdje možemo da čujemo više, ali tako? To je ono dešavanje u Banovini? To je dešavanje u četvrtak, da. Nije u Banovini, na univerzitetu, ali glavni ulaz univerziteta, sala broj 8. Sala broj 8, od koliko sati u četvrtak? Od 4 sata.
Dobro, a je li potrebna neka prijava ili dovoljno samo se pojavimo? Na Facebooku postoji događaj Provedi leto svog života na kom možete da se registrujete, možete da potvrdite svoj dolazak kao i da saznate više informacije o tome o čemu ćemo da pričamo na prezentaciji. Dobro, dakle u svakom slučaju prezentacija 24. mart 16 sati zgrada Univerziteta u Nišu i prezentacija pod nazivom Provedi leto svog života. A znate poštovani slušalci da ja volim da iskoristim moje gošće, mislim goste, Maja mi sada govori o tome zašto je baš izabrala AEŽ kao organizaciju u kojoj želi da se aktivira. Ali pre toga što mi, pre nego što mi odgovori na to pitanje, želimo da upoznamo Maju. Dakle, Maja ima koliko godina, student, završila nešto, dakle dolazi idemo tako dalje. Idemo kratak profil ovako. Da. Znači, ja imam 24 godine, završila sam studije na Američkom koleđu u Solunu, međunarodne odnose, dakle, meni je, zvanje mi je politikolog tehnički, ali zanimaju me više društvene nauke, preduzetništvo i biznis. Trenutno sam u AEŽ-u zato što je to prilika da praktično, iskoristim svoje znanje. Dakle, sve ono što sam učila na fakultetu o različitim kulturama, o spajanju kultura, o promocijama, o pravljenju projekata, PR kampanja, marketingu, sve to u AEŽ-u možemo praktično da probamo i da radimo zajedno. A sviđa mi se AEŽ zato što ljudi ohrabruju jedni druge, podstičemo jedni druge i trudimo se da radimo zajedno ka zajedničkom cilju. Evo sad iza nas je uspešno ostvaren network meeting. To je još jedan događaj AEŽ-a u sklopu svih antena AEŽ-a, gde se skupe učesnici iz različitih antena i onda mi zajedno imamo radionice na temu kako povezati antene, pošto postoji preko 200 antena širom Evrope u sklopu AEŽ-a. Ček, malo mi je nejasno. Kakve antene vi to povezujete? Antene za mobilno operatere, nešto, ne? Antene znanja i iskustva, tako se zovu. Uvek lošo ukapiram. U sklopu AEŽ Evrope ima 200 antena. Mi smo jedna od antena, AEŽ Niš je jedna od antena. Tako da na tom network meetingu koji smo organizovali baš prošlog vikenda, skupili smo ljudi širom Evrope, iz Nemačke i Saudijske Arabije čak došlo, to je malo van Evrope, ali imali smo participanta. I bilo je jako zanimljivo zato što smo učili o ljudskim resursima, o PR-u, kako da napredimo sebe i svoje znanje trenutno i kako da promovišemo lokalnu kancelariju AEŽ-a. Dobro, u svakom slučaju vam je zanimljivo u AEŽ-u, tako? Da. Jako nam je zanimljivo, stalno se družimo i učimo i tako. A koliko vas ima u AEŽ-u Nišu? U AEŽ-u Nišu trenutno ima oko 40 članova. Boga mi mnogo. Dosta. Pa pristojno, nije strašno. Pristojno. Za kraj, pre nego što kažem doviđenje prijatno, hoću da zamisliš sljedeću situaciju. Reci. Piješ pivo. Dobro. Jel voliš da piješ pivo? Samo neko. Samo neko. Hogarden. Izreklamira smo sad i Hogarden. Dobro, ja sam konobar u jednoj pivnici. Dobro. A vi ste vas 40 došli odjednom, imate neki sastanak, nešto slavite, ne znam, ja i došli ste tu. Dobro. I sada ja čujem da govorite o letnjem univerzitetu, a ja sam konobar koji ima 23 godine, studira ekonomski fakultet, nije član ISEK-a i ostalih organizacija, nije član jedne organizacije, nema pojma o organizacijama, i ja čujem letnji univerzitet. Ti si mi zapala za oko i ja te pitam kako ćeš da mi predstaviš letnji univerzitet, kako da me motiviše da se prijem za letnji univerzitet. Ja sam Marko, drago mi je. Pa zdravo Marko, znaš kako, na letnjem univerzitetu ti imaš priliku ne samo da se družiš sa mnogo različitih ljudi, nego imaš i priliku da putuješ po studentskim cenama. Znači, to je jako bitan deo summera, jer su cene prilagođene studentskim uslovima, svi znamo kako studenti žive ovih dana. Tako da, sve cene su jako pristojne, program je prilagođen studentima i druženje je neograničeno. Može pivo na račun kuće? Naravno. A hoću da dobijem face broj, nešto? Face broj, Hvala ti na ovom gostovanju. Hvala tebi, prijedno. Dragi slušalci, 12 minuta ostalo od 13 sati, ova emisija Cool Presek na Super Radio. Govorili smo o AEŽ-u, naravno ne zaboravite, 24. mart, 16 sati, Univerzitet u Nišu i prezentacija letnjeg univerziteta pod nazivom Provedite leto svog života. Govorit će o tome šta je to letnji univerzitet, kako aplicirati, šta je AEŽ, kako se postaje član i iskustva učesnika u letnjem univerzitetu. Sve informacije možete dobiti na Facebook stranici AEŽ Niš. A u nastavku programa govorimo o biciklizmu, tačnije o otvaranju biciklističke sezone. Naši gosti su Vladan Antić i Svetozar Dimitrijević iz Udruženja biciklista Caravan Team. Budite uz Super Radio.
Švedska, nosiš moja slika, da li zabeležu vas?